Podrška u sprovođenju dobrih i pozitivnih ideja kojima se unapređuje kvalitet života žitelja Dankova za Savet mesne zajednice neodvojiva je od napora koje se lokalnom samoupravom sprovodi na unapređenju osnovnih uslova života. Savet nastoji da bude pravi servis svojih građana kako u rešavanju infrastrukturnih i komunalnih problema, tako i u organizovanju kulturnih dešavanja, kaže predsednik Saveta te mesne zajednice Vojislav Vasić. Jako je važno da Savet mesne zajednice prepozna sve zdrave i dobre inicijative koje mogu da imaju pozitivan efekat na čitavu mesnu zajednicu. Upravo tako smo postupili i u ovom slučaju, jer kod određenog broja naših sugrađana se javila inicijativa za formiranjem folklorne grupe. Pa smo u saradnji sa roditeljima dece koje žele da učestvuju u radu te folklorne grupe, mi kao savet pripremili jedan ovakav događaj. Ovakve manifestacije imaju svoju simboliku, šaljući nedvosmislenu poruku da mladi svoju energiju mogu i trebalo bi da usmere pozitivno, kaže Vasić, jer imaju uslova, s obzirom na to da je u proteklom periodu dosta toga uloženo u sam objekat mesne zajednice, sportski teren i dečije igralište u Dankovu. Međutim, sam objekat mesne zajednice kao igralište se jako često nađe na udaru neodgovornih pojedinaca koji lome koševe, obruče, razbijaju stakla, klackalice, ljuljaške i sve drugo što im se nađe na putu, ponekad se čini kao da postoji neko neformalno takmičenje u tome koji će više štete naneti. E sad, nadam se da će jedna ovakva manifestacija poslati jasnu poruku da se energija može uložiti u nešto pozitivno i kvalitetno, nakon čega ćemo se svi osjećati bolje. Ja kažem, mesna zajednica će uvijek podržati takvu inicijativu, večeras je to folklor, a može biti sutra već bilo koja druga aktivnost koja će žiteljima Dankova život u samoj mesnoj zajednici učiniti kvalitetnim i lepšim. Istakao je povodom organizovanja folklorne manifestacije predsednik Saveta mesne zajednice Dankovo.